družimo se. Šta služiš? Ne možda zamisliš. Kakva je meni prelista, u šoku bi bio. No što? Pa koliko je to raznovrsno, šta je to? To je, sve zavisi i kako sam raspoložen. Je ima ovih novo komponovanih, ovih da, pravaca? Da, jako, puno, puno. Meni se to jako sviđa. To kad je krenulo u Srbiji, baš ukrenulo onako sa više strana pljuvačine, da kažem, se tako izrazim, jer jesu pljuvačine. Mnogi su bili pravi, pogotovo pravi oni muzičari, mnogi su bili protiv toga. Ja sam video to kao nešto novo, nešto moderno, nešto što dolazi, što je napokon stiglo u Srbiju. Modern zvuk i jako kapiram to i volim da slušam, volim da pevam. I drago mi da je to konačno kod nas došlo, koliko ima godina kad je to onako uzelo maha u 7-8 godina, 9-10. Mislim, kroz tih 7-8-9-10 isto malo... Mislim, to se i ranije dešavalo, samo što nije toliko bilo popularno. Kako bi ti definisao taj sada novi zvuk? Novi zvuk. Kao novi zvuk. Nema žanra pravca. Bi radili nekad neki spoj, kao što su radili neke vaše kolege? Kao duet ili tako nešto? Da. Što da ne. Ali samo je važno pesma. Kao što se desilo i s Natašom Bekvalac. To je naš prvi i za sad jedini duet. Desila se pesma. Ali taj duet je nekako baš ostavio traga i baš takav kakav je. Zato što se desila pesma i pesma nas je spojila. Sad ima toliko dueta i saradnji, nešto što je na silu i nekako kao iz neke koristi je, pa znaš ti imaš ovakve fanove, ja imam ovakve, ajde kao mi to da spojimo, napravimo nešto. Ne stara se tako muzika. Negde pesma treba pronaći i kolegu ili koleginicu, kogod to bio. Pitali su mi x puta kao s kim bi kao sledeći duet. Kažem, ne znam. Kad se desi pesma, znaćemo. Pesma će pronaći to. Znači, može biti pop, može biti mešavina trepa, može biti bilo što, samo što kažeš, treba da se desi. Da, volim ja. Mislim, generalno volim muziku, šta god. Poenta je samo kad uđem u studio, da li ja to, to se odmah osjeti, da li ja to mogu da iznesem ili ne mogu. A kako ta pesma, naprijed, evo sada po pitanju Nataše Bekvalac kada pričam, kako se desila ta pesma, kako se rodila ta dobra stvar? Pa ta stvar je grčka stvar. Marko Cvetković i Jelena Trifunović su nas pozvali na sastanak i mi smo već objavili tada samostalno će se pojaviti i postale, ne u prvom momentu, ali u nekom momentu postala veliki hit. Imamo pesmu i mi smo slušali pesmu i kao da ponudimo Nataši Bekvalac. Kažemo, ok, ja čujemo pesmu. Ja čujem pesmu i skapiram da je to stvarno za nas i Natašu. To je za Natašu i nas. Baš nekako i se čuje da bi to najbolje Nataša iznala. Ja sam rekao Mići, gitaristi, i rekao, slušaj, mi radimo ovu pesmu samo pod uslovom da to bude Nataša. Ako ne bude Nataša, pesmu nećemo uzeti prava i nećemo snimiti. On kaže, ok, slažem se, kako si ti rešio, tako ćemo. Jelena Trifunović je napisala tekst, onda je Nataša došla da čuje pesmu i na prvu odreagovala, što sam, ja sam bio siguran u to da će tako da se desi, zato što je prosto ta pesma za nju. Šta rekao? I tekst i melodije, to je to. Pa nema šta, odme tražila da uđu se. To jest, mi smo u studiju napravili taj prvi sastanak, ali ona insistirala odmah da peva pesmu. Rekao, ajde, mi ćemo izaći da ti opušteno ono, radiš. Znači, došla na sastanak, vi predložili opono i odmah kreće da se pravi. Tako je. I odmah je ušla da peva svoj deo. Ja sam svoj deo pre toga već otpevao, pripremio. I ona je to čula i rekla, to je to. I stvarno je to. To je ta i energija i to je ta pesma koja nas je spojila. To je prava stvar. A jeste odmah imali u startu tu neku viziju da to pretenduje da bude baš nekako da kažemo neprijatelj, samo se noćas pojavi su neki pečati sa strane publike priča. Tako je, tako je. Da li ste vi tu negde videli, to je ta pesma koja baš može da... To se tiče pesme Neprijatelj, toliko je dobra bila energija i sam rad u studiju da ja sam bio siguran da će to biti da će jednostavno
publika prihvatiti tu pesmu i da će pesma biti hit. Bio sam baš siguran. A pre toga je bilo samo se neće spojavi. Slušali smo u studiju nekoliko pesama. Takođe Grčka obrada, za koje imamo prava i sve regulišemo pre nego što snimimo, pošto pišu razne komentare kako ukrali, kako možda da u 2020. godini ili koja je 18. da ti nešto ukradeš, možeš da pozoveš i te pitaš koliko su vaša prava da mi dobijemo tu pesmu. Ne kažeš toliko, toliko hvala, i onda, reguliše, možem, i onda regulišeš i radiš. I slušali smo neke pesme, kažem, Vasilis Dimas peva pesmu Ragizi, to je Samo se noće spojavi, i čuli smo 5-6 pesama. Ja kao nisam, ja ne znam inače na prvu baš da čujem dobro, da prepoznam stvar. Baš mi to, mada sad mi je jača intuicija, cool sam i već i mogu. Ali bio je taj period gde nisam mogao. To negde, čini mi se, zavisi od perioda života i situacija. Slušali smo te 5-6 pesama i sve sam ja primetio u toj, osetio u tom trenutku 2018. U toj pesmi Samo sam će se pojavio, osetio sam neku nešto drugačije. Ako ovo snimimo kao, potpuno je drugačije na sceni. U tom trenutku. Ali nisam bio za to. Međutim, Marko Cvetković, Jelena Trifunović i Mića, gitarista, su bili u fazonu, bre, ovo treba se snimiti. Kažem, dajte bre ljudi, ja rekao, osjećam neku čudnu energiju pesme, stvarno sam nešto osjećao, ali rekao, ne treba to se snimi. Kako se dogovarate? Ne treba to da se snimi. I onda Jelena Trifunović kaže, pa ne, u principu onako ja odlučim jer ja treba da donesem tu pesmu, ja meni ako pesma ne legne sve džar. I kaže Jelena, zamisli, pusti Marko pesmu. I Marko pusti, ono kreće uvoj, kaže, zamisli, počinje koncert sa ovom pesmom. Ja kao, wow, može, radimo. Taj moment ima, nepoznat imam, da pot, sam imam potpuno, nekako. Imam potpuno poverenje u Jelenu Trifunović, jako, jako, bukvalno, sad mi kaže, snimi ovo, da se meni uopšte ne sviđa, ako ja to mogu da iznesem, ja bih to snimio. Poznamo se dobro i ona tačno zna šta je i pre prve snimljene pesme, pre prve naše saradnje, ja sam znao, negde sam imao potpuno poverenje u nju i tako će zauvek ostati. Onda je Jesa napisala tekst, poslala mi je, ja sam ga pročitao i rekao, Jeco, ti smataš za ovo dobar tekst? Ona kaže, da, ovo je ludilo tekst. Rekao, super, idemo, radimo. Ja odlazim u studiju i krećem da pevam refren pesme i ja osetim tu energiju. Neverovatno. Krećeš sam, da se krenuo, spajaš sa njom. Kad sam krenuo refren, kao, brate, bukvalno je Cvetković stopirao na Space-u, ono sve i rekao, brate, idi u, ovo je ludilo. To je takva energija. I onda sam par godina kasnije shvatio da apsolutno svaku pesmu koju dobijem na slušanje treba da probam. Zapravo, tako je isti slučaj i sa Da li bi me voljela. Ja sam to vrto, imao sam na WhatsAppu dugo. Moreno je nas pozvao, Marko, i rekao je, ja imam nešto za vas, baš za vas. Ja rekao, okej, okay. Nisam ja u tom trenutku komunicirao s njim, nego naši saradnici, i kad sam to dobio na slušanje, ja sam rekao, oj, cool, malo mi je previše moderno za ovaj moment, ali... To sam teo da kažem, da li ima malo prizvuka, ima malo neke note ove sadašnje muzike, da li je to zato što je Marko ili je zato što jednostavno tako plovi ovaj brod, da kažem? Pa Marko je pretalentovan, i Šolaja kao tekstopisac i Aleksandar Sablić kao aranžer. I super im je energija i nekako, oni stvaraju takvu muziku, ali oni u stvari svašta stvaraju. Moreno je baš naslušan muzike i narodne i moderne i apsolutno sve sluša i to mi se sviđa i ja isto to tako svašta slušam. Tako da, na prvu kad sam dobio tu Da li bi me voljela, nije bilo nešto mnogo teksta, nešto malo tu, uglavnom melodije i kao neki demo, i ja kao okej, ali kao po strani. I prođe jedno 15-20 dana i ja opet, rekao, daj pustim ovu pesmu, treba mi tako da čujem jednom i da ne čujem danima. I onda opet kad je čujem, ako tad odreagujem, treba probati. I ja rekao, pa što ne bi ovo probao? I ja ga pozovem, rekao,
Marko, brate, ja bi došao da probam ovo, ajde. Ja odlazim, pritom tu pesmu, ne znam da li on nekom nudio, ali nije otišla kroz taj period. Nikome. Nisam ga ni pitao da li je nekom nudio. Ja dođem i kreće Šolaja na licu mesta, ovako me gleda i napiše tekst. I kažem, ajde, rokamo. Ja krećem da pevam i spojim se odmah s tom pesmom. Iz tog momenta, ja sam tu pesmu celu otpevao u nekoliko take-ova. Ali toj pesmi nije sve isključivo pevanje, koliko sam ja primetio, malo i slaganje rima. I slaganje rima i emocije onako, i krvi i svega, i ja sam to uspeo da donesem, jednostavno leglo mi je ludilo. A tekst, čekaj, rekao si da ste odmah u tom momentu tekst napravili. Da, za koliko napravili, za pola sata, šta? Šolaja? On je lud. Kažemo, dakle, bre, ti, mislim da je on, kako mi reče, 93. godište. Dakle ti, čoveče? Ti drugo, mlaci. Nisam baš mlade, kažem, brate, mlaci. Ono, za takve tekstove. On sedne ovako i napiše. I ja mu kažem, brate, ne sjeća mi se to. Aha, dobro, cap. I onda ga razmišljam, Moreno i ja nešto, sedimo, pričamo, i onda on kao, a ovo, ja kažem, pa, brate, ne znam, ni to nam nije nešto. Pa onda napiše novo, i tako nam. Ludilo, Šolaja, ludilo. Znači, kod vas hitovi nastaju na čudne načine. Super nam je saradnja, super nam je energija. A šta je prava stvar? Gde nema sujete, a nema je. I prava je stvar ono kad ja odem u studio kod njih, to je kod Morena, tu bude i Šolaja, i Sablja. Prava stvar je da mi pičamo i radimo 2 sata. Nakon toga blejimo 6 sati, družimo se, pričamo o životu, pričamo o 1000 tema, prekidamo jedni druge koliko imamo šta da ispičamo. Baš smo se skapirali energetski, što je jako važno. Ja tu pesmu treba da otpevam jednom zauvek u tom studiju. Iako mi je loša energija, ne mogu da je donesem na pravi način. I negde mislim da je tim za stalno. Mislim da su oni ekipa. Mislim, ja sam u to siguran, to sam i njima i rekao. Imaćemo mi dugoročnu saradnju, siguran sam u to. Družimo se.